Welcome to Wall Street. Hold on tight, young man. When I go like this, one, two, three. You blow here, I blow here. When we do this, just like that. Here we go. One, come over here in the center. I want to see this. Show them the balls now. How many balls do you have in this hand? How many? You better hold on tight, because I'm not going to make it go from his hand. Yes, baby. I'm just here. Proliveno za sve ove duše koje su po meni nevino stradale i zaista mi je strašno kada u Srbiji čujem e ako im je. Nikako to sebi ne smete da dozvolite da kažete ako kada jedan narod strada. Jer nije taj narod kriv što se ratovalo. Naravno, opet, svi mi smo mogli da kažemo ne ratu i da niko nije uzeo oružje u svoje ruke i usprotivio se državi, ne bi nikad bilo ni ratova, ali šta ćeš? To je tako na ovoj zemlji. Ali da date sebi za pravo da kažete ako je neko nastradao i poginuo, to je strašno. Nemojte da uzimate taj jaram na sebe. Nikada nemojte da budete tako zli prema ljudskim dušama koje su nevino stradale. Tako da jedno tužno mesto u Njujorku i fascinantno, oduzima dah kada ste ovde. Gledala sam preko TV-a, gledala sam na YouTube-u, ali potpuno je drugačije kada se nađete na ovom mestu. Parku. Imaju ove semafore čak i u parku. Ja sam se malo prezbunila. Znate, ono, ko kad neko dođe sa sela. Tako se osjećam. Ono, kao šta, i ovde ima pešačkih prelaza i semafora. Da, ovde, ovo gde je asfaltiran deo, znači tu se kreću automobili, onda ove kočije, bicikle, svako ko malo brže ide, ide tu, da. Ovde smo malo presedele Nina i ja, nahranile smo se lepo na ovim klupicama. Na svakoj klupici postoji neki tekst, znači neka posveta. Sad, verovatno su to, nisam baš čitala, ali verovatno su to citati nekih poznatih ljudi, pogledat ću posle. Eto, ono što sam htjela još da vam kažem je da je klima fenomenalna ovde. Bar sada, verovatno, i globalno zagrevanje je uzelo maha, naravno. Ali nekih, ja sad ne znam, nisam gledala u Celzijusima koliko je. Ja bih rekla po mojoj ono skromnoj proceni da je ovo nekih 25, vidite da sam se skinula u majicu na kratke rukave. Do malo pre sam bila u džemperu, sada je negde oko 2 popodne, tako da, eto, jako, jako lepo vreme. Mada ni jutros nije bilo hladno, bilo onako za džemperić, ali ne za jaknu. Divno je ovo mesto, mogu da vam kažem, znači baš ono, već ispunjava moja očekivanja, onako u sred Manhattana i one čitave gužve, ovako mirno mesto. Ono što se meni jako sviđa za Amerikance, snimit ću vam sada, je to što oni imaju običaj da ovako sede i uživaju na travi.
ono što mene jako smara kod nas kada odete do parka, vodite računa o deci da jel te ne sedi u travi zato što su psi to popiškili i pokakili ili ne znam ja, da ne biste našli neko drugo đubre po parku, i nekako nisi opušten da možeš ovako da sedneš na travu. Ovo je sve čisto, ono, pecka jedna nema, evo, dokazno delo. I svi sede i uživaju. Svako je, to mi se dopalo i što se tiče Hyde Parka, kada sam bila u Londonu, i evo sada opet ista slika. Svi su u nekom svom filmu, sunčaju se, uživaju u svom životu. I to je to. Brate, evo ovo što sam vam rekla, vidite ovde. In honor of Sandra Stingle, on whom the sun always shines. Vidimo se posle. Molim. Imam ideju da danas obiđemo Brooklyn Bridge, da Empire State i taj deo, a sutra ceo jedan dan da odvijemo ovde da uživamo u Central Parku. Aha, a čekaj, ovo je bre Statue of Liberty? Da, sve to. Kada Statue of Liberty? Sad. A sada? Da. Hihi, jel ti lepo u parku, ljubavi? Ha? Šta ima? Čega ima? Čega ima, ljubavi? Šta si videla? Pepa? A kaži mi, kako pričaju ovde ljudi? Bra, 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 je li tako? I je, je, je li kažu je, je? A? Kako kažu je, je? Nikola, kaži kako je putovati sa njom. Znači, predivno. Znači, sa detetom najlepše osjeće. Milina nije zahtevna. Sve radi što je se kaže. E, jeste, sve radi što je se kaže. Kakav lažom. Ja malo smo dali par i što kupila. Karte za metro. Sve završava, znači, telefonom. Milina. Joj. Svakako slatke muke, pričat ću vam o tome kako je to putovati sa njom. Kako je bilo u avionu, celo to iskustvo. Ali da baš radi sve kako mi hoćemo, that's not gonna happen. Evo ovde je samo šetalište, je to samo Brooklyn Bridge-a. Sa jedne strane, jedan deo je za, to jest leva strana je za bicikliste, desno je za pešaki, si to jako poštuje, kaže Nikola, gledaj molim ti, jako je prazno ovde, bicikle, svi poštuje, svi idu svojom strani. Radmila, da pitam nešto? Pitaj me. Da li si ikad pomislila da ćeš dete da dojiš na sred Brooklyn Bridge-a? Nije mi bilo ni u malom mozgu, na kraj pameta. Ruča u Americi. Mezi. Evo, to su zgrade. Sorry. Ja. Sve. I tako, Radmilica, a? Tako. Život je čudo, zar ne? Život je čudo. Nikolina, ručka. Mezi. Iska na sred Brooklyn Bridge-a. Tamo gleda na Manhattan, tamo gleda na Brooklyn i uživo. Evo, malo i vi da vidite. Tamo je statua Liberty, helikopter i cruise ship. Kamera. Ljudi se slikaju. Snimi smo onaj. Mi smo. Mi smo.
I život je lep. Vidimo se. Ćao. Evo ga malo Brooklyn Bridge. Jebi ga. Puno ljudi, puno raje. Radmila. Če, kako se već zove ova zgrada gdje su blizakinje? A World Trade Center. World Trade Center. World Trade Center, to ono i tamo. Tamo je Manhattan Bridge, Manhattan Most. Kaže gdje je Empire? Empire. Jeste, očeo, evo ga, Empire State Building. Chrysler Building. Chrysler zgrada. I tako. Kaže se Manhattan. Manhattan. Watchtower. Vidimo se, drugari.